Pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj, mislim u prvoj epizodu na Survival Gamesa i danas ćemo igrati na Mineplexu, da. I ovog puta ćemo da crknemo brzo. Znači ići ćemo tamo ili tamo, možda ipak tamo, zato što ovaj lik tu moramo da idemo tamo. On gleda tamo, zato mi moramo da idemo tamo. Ej, fishing rod. Nice. Odlična spravičica zato što je onaj lik gledao tamo. Ako neki lik gleda tamo, znači u onom pravcu iza mene, to znači sreća. Evo, lik me neki udara. To nije za mene što pričaš. Znači mi sad moramo bežimo, onaj lik sad pobjego? A pobjego? Jes pobjego? To jest ja sam pobjego. Eno ga! Eno ga! Znači ti ne gledaš tamo, znači ja te moram očigledno ubiti. Sorry, ali tako ti je to. Takav ti je život. Znači nije gleda u onom smjeru. Ma nijako drugi ne. Imam sword. To znači sreća. To je opet zato što je onaj lik gledao u onu stranu. Znači ipak ima neke koristi. Sad idemo ovdje. Pa pogledamo ovako. Pa vidimo otvorenu kapiju. Pa vidimo točkara. I nema pojma šta radi. I ja ga ubijem. I on mi da ribu. To je sve budućnost. Ti. Eto ti na. Pokidao sam ti vene. Idemo sada tamo. Idemo mi sada tamo, ovo bacimo. U chatu neko piše hacking, ali dobro. A ti tu. Ajmo, dođi. Nemaš oružje, ali imaš dobar oklop za mene, brate. Dobro je, hvala. Ovo dobar oklop za mene, pa normalno. Idemo da stavimo dalje. 40 FPS-a. Ništa zanimljivo. Odlično. Stavljamo. Stavljamo. Vidimo šljunak. Vidimo malo drvo. Vidimo malo drvo. Vidimo veliko drvo. A ti? Sad niko se ne može popesti. Gotovi ste. Gotovi ste. Jo, pa ja se trebam popesti. Op. A zašto sam se peo? Pitanje je. A ti? Ti. Da, ti. Ja moram bežati. Ja ne mogu ovako. Malo drvo, gdje si? Ovaj me lik nastavlja s juric. Bravo. Ja gledam tamo naprijed. Gledam malo i nazad, ali ajde. Ti si samo iskoristi glavu. Ajde, ovako ću da ga odguram od sebe. A shift je zato što nemaš dovoljno health, a? Vidi koliko mi što beže od mene. Dođi, nemaš dobar armor, zato ne mogu te... ti dole. Au. Jebeće mi mater. Jure onog tamo, onaj ti je meter. Jebem ti kući. Koristiš teleport hack, a? Jebi ga, šta ćemo? Malo drvena nam je nije bila sreća. I šta smo zaključili? Veliko drvo je sreća, a malo drvo nije sreća. Pa. Napišite u komentare da li onaj lik, možda i ovdje sedao i gledao tamo, dok sam ja bio tu i gledao tamo, da li sam mogao pobijediti? Znači, očigledno ne. A vi napišite da, pa ćemo snimiti sljedeći epizod. I to je to. Vidimo se.